Dakle, od osnivanja 1986. godine, kajak kanu klub Liman iznedrio je brojne uspešne takmičare. Tako je, odličija koje donose sa evropskih i svetskih takmičenja su rezultat velikog rada, ali i kako sami kajakaši ističu izuzetnog prirodnog okruženja koje im daje dodatnu motivaciju i snagu. Kako sve to postižu, čućemo od Milene Jovanić i njenog sagovornika. Milena? Da, tradicija u Novom Sadu, kako smo i polemicali malo pre veslanja, kako se nekad to nazivalo, je veoma duga, veća od jednog veka. Međutim, meni je izuzetna čast da pričamo o nečemu što je raritet i što je nekada bilo, kako ste rekli, stvar kulture više nego prestiža. I maltene zaštitni znak Novog Sada. Po čemu su specifični? A, kilbot, ovo je kilbot. Ili skif. Ranije tih godina kada je bila na štrandu baraka ili hangar za čuvanje, kad se došli na štrand i pogledate na vodu, bar dva, tri kilbote ste videli da vestaju. Onda to posle kada je nestalo tog hangara, od onda se to polako gasi. Tu je sedeo obično muškog pola, osoba muškog pola, a obično je cura sedela nazad i možda i upravljala tamo na... Mada nije moralo da bude tako baš. Specifičnost je da su ovo rariteti i danas, yes. Zapravo da mi pouzdano znamo samo za ova dva koja se nalaze u vašem klubu. Eto, a i ovde su slučajno došli. Ja inače imam kontakt jak sa regatnim veslanjem. Dugo sam trener u kajaku, nazove me prijatelj, ruši se neki hangar šupa na Telepu, gradi se nešto novo, ajde dođi da mi pomogneš, ja dođem i... Zateknem ova dva kilbota i još neke tamo čance koje on odneo. I nisam mogao da ih ne donesem ovde, bar da im spasem život jedno vreme. Ovo imaju zapravo neprocenjivu vrednost. Ne može ni da se kaže koliko bi u današnjem momentu da se reparira ovo i vredelo. Muzijski eksport. Pa meni je interesantnije to što ja nisam znao, mada sam stalno u ovome, da su to u stvari proizvođače iz Novog Sada, Feher. Čuven proizvođač bio. Mi to nismo znali. Preklon, pazite, pogledate, preklopna gradnja, to su lajsne, to je rezonans, sve. Šta mislite, koliko truda treba da se takav ja napravi čamac zaista i da se održava posla. I sad, evo tu su i mogli bi i sada da plove, nisu truli. Malo ovako stoje. Ali to je čamac koji traži posebnu brigu, on je težak dosta. Zavisi sad kolika je lajsna, kako je drvo, 70, 80 kilograma i tako dalje. Znači, ne možeš ga ovako upotrebljavati iz garaže i tako. Mora postojati neki drugi način. I mora postojati neko ko bi znao da ga zapravo i reparira. Ima ljudi. Mm-hmm. Ima ljudi, ima majstora, ljubitelja, ima. A greote je za njih. Pravi su lepotani, inače. Apsolutno, ono što prvo svaki posetilac vašeg kluba može da primeti jeste i predivna priroda. Brojni takmičari su iznedreni ovde, mnogi su osvajali izuzetno velike nagrade. Pa nismo imali jedinu olimpijsku medalju. Uh-huh. Sve ostale međunarodne imali smo. Tako, to je najjednostavnije objašnjenje. Ono što oni svi ističu zapravo kroz sve ove decenije od kako postoji klub jeste ova predivna priroda koja im daje zapravo i neku dodatnu motivaciju. Kada u lepom ambijentu i trenirate, onda vam ništa nije teško. To je kajak, znate. Ja sam shvatio, ne znam posle koliko godina, da mi je 80% moje želje za bavljanje veslanjem i kajakom, regatnim veslanjem i kajakaškim veslanjem, to da budem na obali u šumi. Znači, to je kajak. A ono što je interesantno jeste da se treniranje kajaka ne završava sa sezonom leta, proleća i jeseni. Traje i tokom zime. Međutim, vi na vrlo specifičan način održavate i entuzijazam, a i toplotu ovde u hangaru. O, to je ta čuvena peć koju smo dobili u poklon iz brodogradališta ranije. Da... Ajde da ih pogledamo. O njoj ćemo da pričamo. Za nju bi zapravo trebala nama još jedno uključenje, jer ona ima izuzetno dugu istoriju. Tako. Pa ima interesantnu priču. Ovi koji se grejali na njom zove od milja Kaljeva peć, jer nigde se nećete ogrejati kao na toj peći kada ona gori, to je potvrđeno. A to je u stvari peć sa broda. To je peć koja je bila na jednom
bageru, refuleru. I oni su je ložili s polja, pa nisu vodili račun da li dimi ili ne dimi. Od tog priručnog materijala koji su imali, a bila je jedna ogromna dugačka cev, duža od 10 metara, nju su pustili kroz prostoriju, grejali su se u stvari na cev. E sad, kad je kod nas došla, mi smo prvo godinu, dve, tako dimili, nije se vidio onaj drugi graj, dok imam nismo jedan predlog. Shvatili. Sad, izvinite što vas prekidam, imam jedan predlog. Da mi dođemo zimi, da zapravo osetimo greje ova kaljiva peć. Hvala vam najlepše, puno uspeha sa novim podmlatkom i generacijama koje pristižu u vaš klub. Ja verujem, s obzirom na rezultate, da će biti podjednako uspešni, ako ne i više, i to olimpijsko zlato da stigne u kajaklavu klub Liman. I sreće. Hvala vam puno. Hvala vam. Dragi gledalci, kolege, to bi bilo sve za ovo jutro od mene. Neki naredni put čujemo se sa i podjednako zanimljivim pričama. Studio. Naravno, kao i svaki put. Hvala ti, Milena. Hvala. I hvala Kajak klubu Liman na lepoj priči za kraj jutarnjeg programa.